Nakon realitija, Anđela Đuričić je odlučila da krene da gradi voditeljsku karijeru na Hype televiziji, a njena autorska emisija Tračarenje sa Anđelom broji veliki broj pregleda na YouTube platformi. Ona vredno radi na svojoj emisiji, u što smo se uverili zatekavši je na njenom radnom mestu, gde uveliko priprema svoju narednu emisiju. Na samom početku našeg razgovora zamolili smo Anđelu da nam iz prve ruke ispriča šta se desilo između nje i voditelja Pink televizije Darka Tanasijevića. Za početak, dobar dan Vanja tebi i svim gledalcima. Što se tiče Darka i te situacije, pa vidi, znaš kako, počelo je tako što je on jako pristrasno kao jedan voditelj, to moram da kažem, počeo da iznosi neke komentare na moj račun. Nije problem pričati možda o dijelima koje sam ja radila, to je apsolutno okej i to je prosto evidentno, ali iznositi svoj lični stav kao voditelj i omalovažavati nekoga, ponižavati i vrijeđati na taj način na koji je on to uradio, mene i degradirati kao ličnost, to je jako ružno. Kogod da je u pitanju, pogotovo jedna djevojka mlada. Tako da negde sam odlučila da stanem na put tome što se dešava svaku noć u emisiji koju on vodi. I naravno da sam ponijela krivičnu prijavu protiv njega i protiv Pink produkcije i pošto sam čula da je on izjavio da mu nije stigla, stići će, neka se ništa ne brine i sve će to biti riješeno, tako da mislim da sam odlučila da stanem na kraj medijskom linču koji oni nadamno vrše čitavo vrijeme mog učešća, a sad kad sam izašla onako još jače, zato što se nisam odazvala na njihove pozive onako kako su oni htjeli. Upitali smo Anđelu da li može da pretpostavi zbog čega je baš nju Tanasijević uzeo na zub. Zbog čega mislim? Pa, iskreno da ti kažem, možda će sad da te nasmijem ili nekog gledalca, ja mislim da je on bio zaljubljen u Zvezdana Slavnića dok sam ja bila sa njim u vezi, ne znam da li je i dalje. Žao mi je što pokrećemo uopšte tu temu i što pričamo o tome, ali to je neko moje mišljenje i da zato na taj način ima animozitet prema meni, jer ne vidim ni jedan drugi razlog da neko ima toliki animozitet ili frustraciju prema meni. Znaš kako, svako ko je pratio mogao je da vidi ko se, na koji način, koji voditelj se odnosi prema kom učesniku. Mogao je da vidi Darkovo ponašanje prema meni, taj lični animozitet, dok na primjer prema Zvezdanu nikada ga nije pokazao, nego naprotiv. Tako da to dovoljno govori o tome, ko pogleda snimke sada iz iste zadruge i da nije pratio, može da vidi da je prema meni baš bio onako bezobrazan. A zašto biti bezobrazan prema jednoj djevojci na taj način, osim ako ti se dopada njen dečko? Bilo da si muško ili da si žensko, znači apsolutno nebitno, što ja i podržavam ukoliko mu se dopada, to je meni sasvim okej. Samo bih da se ogradim odmah da kažem što se tiče te situacije, da mislim da je zaljubljen u Zvezdana, naravno da mislim da je to jednostrano s Darkove strane, da odmah ljudi ne bi skočili na mene, naravno nisam ništa mislila za njega. Nedavno je na svom Instagram storiju objavila saopštenje koje je uzburkalo javnost, a nama je detaljno objasnila zbog čega se odlučila za taj korak. Što se tiče ovoga, da li su me kontaktirali, vidi, da jesu. Istog dana kada sam diskvalifikovana, sam, mislim, prosto krenula dalje svojim putem. Šta je tu je i nije problem što su oni meni kontaktirali tačnije sutra dan, nakon moje diskvalifikacije, uopšte to nije sporno. Nego je problem što me nisu nazvali kao ljudi, da me pitaju kako sam, da li sam se snašla, gdje sam i da li mi treba nešto, obzirom da sam tu bila toliko mjeseci, da su na neki način propratili moj život, tako da nije problem možda što su me kontaktirali. Ljudski bi bilo pozvati i pitati Anđela kako si, da li ti nešto treba posle svega, da li si dobro, obzirom da znamo svi što sam tamo prošla, a ne nazvati me sa rečenicom zdravo Anđela, trebaš nam večeras za emisiju izbacivanje kod Dušice Jakovljević. Na što sam ja naravno jako burno reagovala, obzirom da nisam uopšte očekivala da će me nazvati sa takvim nekim pitanjem. I nisam pristala da dođem u tu emisiju i za to sve dokaze imam, zato što se prvo nisam javljala, pa su mi onda poslali napismeno poruku, određeni ljudi, neću spominjati sada imena, ali dobro, sve će to biti, sve to spakovano već mom advokatu, pošto ja ništa ne lažem što kažem za ovo i znaju ljudi... Imaš dokaze za sve. Tako je, postoji svjedoci za sve to i za razgovor koji smo mi vodili. Tako da nisam se odazvala na njihove prohtjeve koji su oni željeli od mene u tom trenutku, zato što smatram da sam kao diskvalifikovana, a obzirom da sam sve iznijela na svojim leđima, stvarno, svojom greškom ili ne, to je druga stvar, jesam. Mislim da sam izbačena kao pas na ulicu, da se ne lažemo. I onda me pozoveš poslije dan kao, ipak nam Anđela trebaš za emisije, pa kao da li bi mogla da se vratiš? Ne. Nismo mogli da se ne dotaknemo afere koja ovih dana puni novinske naslove, a tiče se veze između Frana Pujasa i Marka Đedovića. Da, moram da kažem i da sam to ispratila, mislim kao što sama kažeš, bila sam učesnik realitija 2 godine, eto prve sezone kada sam bila i bila sam u okej odnosima sa njima tada i živjeli smo zajedno.
Pa vidi, sad neke stvari koje se dešavaju na društvenim mrežama, ti klipovi koji naravno nikad nisu objavljeni na stranici zvaničnog Pinka, zato postoje ti ljudi koji se bave hejteri i sa mnom naravno, možda neke stvari koje su zabilježili, tako i sa njima. I ti klipovi gruže već duže vreme na društvenim mrežama gdje se oni maze, gdje se prosto vidi da je to malo prisniji odnos, što ja opet odmah kažem i podržavam, zašto da ne, za svaku ljubav glasam, tako da moram da kažem i unutra dok sam bila, vidjela sam da su u nekom prisnijem odnosu, znam da je to započelo kao jedno prijateljstvo, ali kasnije negdje baš postoji jedan klip koji trenutno kruži, gdje je Filip, car, rekao Franu da mu nije normalno da na taj način jednu djevojku nije branio kao što je branio Marku u nekom trenutku. Što je i okej, ja naravno kažem ti opet to podržavam, tako da vidim da se priča da su zajedno i želim im svu sreću. Stvarno, mislim da treba svaka ljubav da zaživi, tako i želim i njihova da zaživi. Na samom kraju nam je i sama Anđela potvrdila da je zaista pronašla sebe u trenutnom pozivu, kao i da joj ništa ne pada teško kada je rad na njenoj emisiji u pitanju. Iskreno, baš sad da ne volim da pričam o sebi, da sebe hvalim, ja sam uvijek govorila za sebi dok sam unutra bila i to su gledalci imali prilike da isprate, da jako puno radim, da volim da radim i da me to na neki način pokreće. Tako i sada, kad sam se vratila na posao ponovo poslije 2 godine, da kažem, od toga, ok, posao jeste reality, ali na pravi posao, da se razumijemo, jako sam se predala u to i ne želim da idem na ljetni odmor, nego želim da maksimalno snimam emisije, baš sam se onako dala u to i srećan sam zbog toga. To me baš ispunjava i pokreće svih ovih dana, najiskrenije. Želim sreću svim našim gledalcima gdje god da se nalaze. Pa zna se, gospodin Đedović mi je najgori, to jedno zlo izvire iz njega da nema kut. Znaš, udario je na mog mezimca, pa ajde Teodora i u estradije, pa i mogu da podnesem, što je priča laži za nju. Bila sam jednog momenta da ga tužim, pa sam odustala, da ti kažem, zbudalam, neću se pakaćem na sudu. Da ga gledam još tamo privatno na sudu, ne isplati se. A za Savu što iznosio, tu me najviše povredio i ne samo, mislim, što se tiče Save, što je to izneo par činjenice i lupeto gluposti, kao sve on zna, ne zna on ništa, on ne zna da je još šupalj, da ti kažem. Za razliku od mog sina koji se lepo oženio, koji ima porodicu, koji ima dete, a on to nikad neće da ima. I mislim da je zavidan, ljubomoran i sva zlo koje postoji u jednom čoveku, da je to u Đedoviću, to mogu lično, evo i sad svi da me čuju, da živi i da se hrani tuđom nesrećom i pakosti. Ja sam informacija što se tiče tog Brankovog mosta, jeste da je to zbog ljubavi hteo da skoči i bio je psihički i labilan i sve što on u stvari jeste, ona je maska što on tamo koristi u realitiju svoj položaj i sve to. Zbog nekog momka kojeg je na kraju poslao na psihijatriju. Sad ko je taj momak, stvarno ne znam ko je u pitanju, niti nešto se puno raspitujem, ali ima i on odnose koje je krio i tu su i političari neki umešani, ima tu stvarno njegov ljubavni taj sektaški život je baš bogat. Zašto niko ništa ne priča o Đedoviću? Pa zato što ga štite kao belog medveda. Štite ga, on je njihov igrač i jednostavno ne žele da dozvole da se bilo šta o njemu priča, da bi učesnici imali... Vidi, učesnici neki znaju dosta o njemu i neke informacije imaju, ali jednostavno ne smiju zato što smatraju da napad na Đedovića je napad na produkciju. Da li je Đedović produkcija? Naravno. I ima tu jedna stvar za Đedovića. On je jako inteligentan i pametan i dosta informacija ima. I kad se to što ti kažeš, čak i nema veze što je njihov. Kad ga ti napadneš, imaćeš ga 3 meseca na glavi. I to oni tamo koji su, što kažem, statisti, to ne mogu da izdrže. Reci mi, imaš li vremena malo da ispratiš reality? Znam da si dobar gastronom. Pa da, recimo da smo bili baš onako najbolji drugovi, bliži drugovi dosta dugo smo se družili i bili smo jako bliski. Jel ste negde prekinuli prijateljstvo ili u kakvim ste odnosima zapravo sada? Pa sad smo malo zahladnili, da kažem, odnose. Zadnjih par meseci pre nego što je ušao reality nismo se viđali. Opet ne bi baš na tu temu da pričam. I dalje smo okej, ali samo smo malo zahladnili odnose. Evo, mene zanima sada, s obzirom na to da ste se jako dugo družili, a i okej ste odnosima, kako ti komentarišeš njegov učešće?
Hoćeš od početka do kraja ili? Može, od početka idemo, imamo vremena. Pa ovako, sam njegov ulazak, mislim, to je realno, to je Gastos. On je onako duhovit, šarmantan, šaljivđija, takav je u prirodi. Znači to što je sad u realitiju, jednostavno je takav i napolju. Kad je u pitanju videlo se odmah od početka on i Anđela da je tu baš onako dosta bio zagrejan. Ja sam to i komentarisao u nekim emisijama gde sam bio. Da je dosta onako, i mislim da se zaljubio nju. Baš je bio odlepio za njom i baš je, ja znam kakav je on kad nešto hoće, on je uporan do kraja. Da je njegov tata isti izjavio, što da se radite. Eto, vidiš, znači, pa dobro, ljudi koji ga znaju, oni će vjerojatno to i da kažu. Znaš, što su njemu Tozla, Boškić, ne znam, Pegi isto, razumeš, da, oni su onako super, da kažem, dosta dugo su s njim. Pa šta da kažem, on je prosto takav, ja sam znao, on se zaljubio i on do momenta dok nije osvojio Anđelu, on bi zvezde s neba skinuo, što jeste, ali opet Anđela, njen temperament, njeno, pa mogu reći čak, ja bih rekao da je ona previše ušla u taj mood realitija. Jer prosto on je mislio da kad uđe s njom u neku priču, neku vezu, u neku, da kažem, mirnu luku, da će biti samim tim mirna luka, što naravno Anđela sama po sebi nije takva. I ja sam i komentarisao da ne vidim ja njih u nekoj daljoj budućnosti zajedno. Tako da ovo sada sve što se dešava negde potvrđuje te neke moje reči da će oni vrlo brzo, mislim, ja znam da Gastos ne može tek tako sad da izađe iz te priče, ma koliko ja mislim da on sigurno da može da bi i tekako... Želi da izađe iz odnosa sa Da, želi da, to je moje mišljenje da on želi da izađe iz odnosa sa Anđelom, zato što... Da Sofi dopala, šta misliš? To mnogi komentariš. Ajde, to ću ti malo kasnije reći, znači doćemo do toga. Sad ono što najviše Gastosu smeta je ulazak mature. Mature neko ko je šta god bilo, da li zvala ona njega, da li nije na tu neku famoznu svadbu, šta je već bilo, ja ne znam. Oni su jako dugo godina dobri, druže se i mi smo zajedno izlazili i mnogo toga prošli. Tako da naravno da će Gastos da stane šta god bilo na stranu mature, što Anđela ne shvata da prosto neko s kim je Gastos dobar ne treba da ulazi u sukobe i tako dalje, ona je svoje glava, ona će da gura svoje i tu naravno dolazi do nekog, da kažem, to je neka inicijalna kapisla gde je to sve nešto krenulo, da Gastos krene da ne znam, gleda malo Sofiju, ja mislim da se njemu sad Sofija svidela, mala Sofija, znam odličnu dušu ga znam, mislim da mu se svidela Sofija. Mislim da ovako, što tiče spoljnog nekog sveta, Sofija je negde njegov tip da bi tako šarao možda sa Sofijom, ali Sofija mu se baš svidela i sad bit će zanimljivo da vidimo šta će da se može doći do nekog odnosa, do njihovog... Ne verujem, kad je Sofija u pitanju ne verujem, jer tu je Mateja već s njom i već tu se pravi neka priča i Gastos je takav koliko god da mu se ona svidela, ja mislim da jeste, neće on da ulazi u priču dok to nešto ne bude, dok to nešto ne bude čisto ili šta ti ja znam, ne verujem. A da li misliš da njihov, to je odnos Anđela i Gastosa može da opstane, s obzirom na njihove veoma česte svađe u poslednje vreme? Pa upravo zbog toga ne mislim da može kad je u pitanju Gastos. Kad je u pitanju Anđela može, zato što je ona devojka koja, kad je sa nekim, ona će, ne znam, da šta god da je uradiš, ona će i dalje da bude onako privržena, što je negde dobro kada je devojka tako lojalna partneru, ali prosto da su napolju verovatno bi. Unutra je Anđela previše, hoće da komentariše, previše hoće se meša, sve to okej. I ja ne znam, vi ste verovatno, ako ste pratili, primetili se da kada Anđela ustane da se svađa s nekim, on nije hteo toliko da se meša, gde samim tim što se on ne meša misli da on nju ne brani, ali prosto to je tako, on ne želi da zajedno bio neke bitke, što je negde meni normalno. Šta Gastosu najviše smeta kod Anđela? Šta mu smeta kod Anđela najviše? Pa smeta mu najviše, prvenstveno, bilo je tu dosta toga, da kažem šta mu smeta, ima dosta, nešto što mu smeta sad što prosto nije prepoznala da je matura neko ko je jako dobar prijatelj Gastosa, znači pojavilo se brdo nekih devojaka u Gastosovom životu, brdo i od Zorice Bukić, od kako se zove,
na ide, šta ti ja znam da ne nabrajam, da, na idu ja, da, nađu ne znam. Nađe je devojku, ne znam, ona je skoro nešto bila s njim, ona verovatno kad je on došao s Tajlanda, to neko vreme posle toga. Nije mi o njoj nikad pričao, viđali smo se i dok je bio, mi smo se viđali i tad smo se i družili, ali nije mi nešto pričao o njoj. Ja sam se baš iznenadio sad kada je ona izašla kod vas, čim mislim na televiziji šta je sve rekla, što verujem da je tačno, znajući ga sam verujem da je tačno, ali i to mi je malo, ne znam, ta devojka izjavila isto tako da je nešto bila trudna, da je on nije bio zainteresovan, to mi je malo čudno, to mi ne deluje, znaš, to mi nekako nije gastos. Da ga boli ovo za sve, znaš, on je jako pažljiv prema devojkama, uopšteno jako dobar drug, jako dobar prijatelj. Puno je bolji za druge nego za sebe. Tako da, eto, šta da vam kažem, mislim da biće zanimljivo što tiče Anđele i njega. Će opstiti oni do kraja? Ne verujem da će opstiti do kraja.